Dobar dan, hvala vam što razgovaramo za Blitz. Htjela sam da vas pitam, da li je stiglo vrijeme da igrate majke? Ovo vam je druga ili treća uloga majke u filmu Bauk? Čini mi se da ovo mi je druga uloga majke. I da, samo sad sam igrala majke 9-godišnjim detetom, nisam bila sa bebom. Tako da bilo mi je čudno, moram da priznam, jer ja nisam se ostvarila kao majka u životu, još taj majčinski instinkt, verovatno koji žene imaju, još nije mi razvijena, ali čini mi se da ovaj film nekako mi, ali ipak smo glumce, imala sam fenomenalna konekcija sa Jakšom, tako da to mi je prosto istvorio mi se taj instinkt i mislim da uspala sam da verujem da sam majka na kraju. Ovdje vam je jedan od direktnih partnera bio Vojin Četković, a u Močvari, koju smo svi gledali, bio vam jedan od direktnih partnera Marko Jankitić. Tako je. Možemo da uporedimo te dve saradnje? Ono što je zajedničko je da su oba glumca fenomenalna, da su one oba glumca kolegijalna i da je zadovoljstvo raditi sa oba. Tako da Marko je kompletno neki drugi senzibilitet, interesantno njega da naučiš kako on hrabro uđe u kadru, a odvojno Četković da ima tu stabilnost i da sve igra sa očima. I tako da nekako mi je bilo zadovoljstvo i naučila sam njih. Spomenuli ste malog Jakšu Prpića, on vam igra sina. Njemu je to prva uloga, ali izgleda da se dobro snaša ispred kamera. On je mali pametnica Jakša Prpić i zna šta radi, jako je sazran, tako se kaže, sazran. Lepo je raditi s njim, lepo se snalazi, lepo konekciju smo napravili i jako je talentovan. I mislim da je to Goran video prepoznao, uzeo i stvorio dobru hemiju među glumca i ekipu i magija se tako dešava. Mislim da prvo i osnovno uloga je stvarno zahtjevna, drugo ovo je odgovorna tema koju ja mislim da treba se ispričati u bilo kojom formom. To je odgovornost prema narednim generacijama, međutim i ono što momentalno se dešava u svetu, u smislu bombardovanja, tako da to me i privuklo i zato i ovo radim. Koje se nam je bilo najteže s njim? Da, imala scena koja nije ušla u film, a to je kad sam morala da zalijepim šamar Jakši. Bilo mi je jako nezgodno da to uradim, osjećala sam se nelagodno, ali on je bio u fazonu ne brini, ne boli me da napravim ovaj kadar baš kao ono odrasli dobar glumac. I tako nekako smo to napravili i na kraju ispalo ok, ali izašlo iz filma. Kako ocenjujete vašu saradnju sa Milošem Bikovićem? Niste imali baš mnogo scena zajednički, ako on je glumio supruga u ovom filmu. Da, nismo puno sarađivali, samo moram da priznam da taj dan kad smo bili na set nisam znala da on dolazi, da nisam znala u stvari kolika zvezda je Miloš, jer malo sam izvan konteksta i tako dalje. Sjećam se kad je ušao ispred kamere, rekla sam ja kako dobro izgledaš na kameru, tamo se dešava magiju, bez da znam da on ima puno iza njega, mislim nažalost, ali u taj moment. I onda sam shvatila da je on dobro to iskoristio u smislu za sebe i jako pametno. Stvarno se dešava magija kad stane ispred kadra. Htjela sam da vas pitam, pošto je priča o bombardovanju naše zemlje, Srbije, 1999. godine, vi ste bili mali kada je to bilo. Koliko ste uopšte znali, pre nego što ste dobili scenarijo o toj agresiji na našu zemlju? Naravno da sam znala sve, skoro sve za NATO bombardovanje 99. Mislim, to je kolektivna memorija srpskog naroda. Naravno, međutim, mi smo bili deo Jugoslavije, znamo istoriju
ovih ex-jugoslovenskih naroda. Mislim, sećam se da tada moji roditelji su bili jako zabrinuti, u Skoplju su se isto održavali proteste zbog to bombardovanje, tako da ima, ipak smo mi nekako povezani. Međutim, ono što mi je jako značajno kad mi radimo neke takve teme današnjo, da je to relevantno danas. Da ta istorija nas uči da i danas se ponavljaju iste stvari, da li se dešava u Ukrajini, u Gazi i tako dalje, da to postoji, da društvo nije napredljalo posle 20 i koliko dolazi 6 godina. Ili 5. Tako da, nažalost, to radi ovaj film relevantan. Tenični kontekst. Šta ste naučili u ovom filmu? Šta sam naučila? Onako opšto? Da. U smislu tema filma je... Da, naučila sam da počeo 24. mart, nisam bila tačno za datuma, mislim, nisam znala tačni datum, ali kad smo počeli snimanje 24. marta zbog tako metaforično, kad je pala prva bomba u stvari u Beogradu, to sam naučila... Mislim, iz konteksta nekako mi je bilo blizu, sve ono što se dešava u filmu sa bombardovanjem bilo mi je blisko jer sam već znala dosta o tome. Međutim, svakako je različito kad to preživiš, osobeno ti generacije koji su bili tamo u Beogradu tokom bombardovanja. Posle Močvare i Bauka, koji je sledeći projekat u našoj zemlji? Da, momentalno baš dogovoram, ali još mislim da ne smem da pričam dok nije to, dok mi produkcija... Koji je reditelj u pitanju? To leći bi znali. Nemam odobrenje, ali imam nešto, septembar snimam, to je manja uloga, međutim, jako mi je drago da nekako produžujem da snimam u Srbiji, da tu je stvarno odličan pazar i tako da, mislim, dešavaju se genijalne projekte, tako da drago mi je, eto, što ja mogu da radim ovdje.